Milone Ćiriću, ovo je dobra vez za mene, dobrodošao. Hvala, bolje vas naša. Ja sećam tvoje futbolske karijere, sećam se mnogo toga. Zaista si bio neko od koga smo očekivali mnogo, međutim te povrede proklete su te zaustavile, ali si sebe našao dalje u futbolu kao trener i napravio dobru karijeru. Ajde za one koji ne znaju da kažemo gde sve bio. Pa, posle završetka fudbalske karijere počeo sam... Rano, završeno. Rano, tako je, nažalost. Ili čak sad sa ovog gledišta na sreću, što sam tako rano završio fudbalsku karijeru, gdje nisam imao baš nekog prevelikog uspeha, zahvaljujući ovim povredama čestim koje sam imao. Krenuo sam da radim prvo sa decom, iz Pirota. Put me naveo u Bugarsku, radio sam 6 godina, prvo u CSKA posao u Ludogorecu. Iz Ludogoreca me put naveo posao u Kinu, gdje sam radio u jednoj akademiji. Kasnije, na poziv našeg mog prijatelja i odličnog trenera Marina Živkovića, radio u Novom Pazaru kao njegov asistent. Kasnije smo zajedno otišli u Shenyang u Kinu, treća liga. Nakon Shenyanga nas put naveo u Makedoniju, u Strumicu, gdje smo vodili fudbalski klub Elastcu u Superligi. I posle toga su nam se putevi razišli, tako je. Ja sam otišao u Kinu, vodio sam klub u četvrtoj ligi, a on je u... Sam. Tako je. A on je u Dohi, u Kataru. U Kataru. Tako je. Tako da, ali nikad se ne zna, možda nam se putevi opet spoje, tako da... Kad sve ovo sumiraš, od Ravničkog, Obilića, povratka ovde, onda ta trenerska karijera, šta si izvukao kao najznačajnije kad je u pitanju fudbalska igra? Pa vidite, fudbalska igra je nešto što se uči svakog dana. I ako nisi u kontinuitetu u tome, drugi mogu da te prestignu vrlo lako. Tako da fudbal traži odricanje svakodnevno, ne samo kao igrač, već i više kao trener. Non stop usavršavanje, praćenje. Fudbal je nauka postao. Tako je, ovih novih metoda. Tako da onaj ko se posveti tome i koji stvarno voli i uživa u tome, može da napravi jako, jako dobru karijeru. Kako ja to kažem, ponekad je dan malo da bi se osvojili svi svetovi koje čovjek želi da osvoji. Kad kažem svetovi, mislim na znanje. Pa ne možete preko noći ništa da naučite. Tako je. Znači, za sve to treba vreme, mnogo da se radi. Treba jako velikog odricanja, mnogo učenja, čitanja, kao i svakom poslu. Gde si najviše naučio? Gde si video da se najsavremenije radi i rekao, Milane, ovo je pravo za tebe? Pa vidite ovako, ja sam radeći u Ludogorecu imao prilike da radim sa stvarno odličnim trenerima. Kroz Ludogorecu prolazili i Bugari, i Španci, i Portugalci. I od svakog pokupite po nešto. Ali definitivno najjači i najveći utisak na mene ostavio rad Marijan Živkovića. Marijan Živković? Tako je. Bravo, meni je drago kao Piraćancu. Naravno. Koji poštuje Marijana. Dobro, vratio si se, jer si kompletno tu s porodicom sve ovde. Tako je, moja porodica je tu bila i sad dok sam bio u Kini. Bio van, da. Tako je, tako da sad smo na okupu svi zajedno i mislim da je ovaj period jako značajan i za moju porodicu, pošto sin kreće u školu i hoću da budem s njima sad u narednih... Sve se sklopilo. Tako je. Ja sam često razgovarao s Markom i njegova ideja je bila da nađe pravog trenera za prvog saradnika sa kojim može da razgovara, da se dogovara i tako dalje. Malo pre kada sam te video od tuda da nosiš ove značke, sve mi je bilo jasno da se Milan vratio. Imao si trening sa ovim povređenim fudbalerima i prvi utisak, Marko je trener koji je napravio posao dobar kao i Maki uveo Radnički u prvu ligu i sad vas čekaju veoma značajni zadaci. Pa vidite, prva liga Srbije uopšte nije naivna i ima stvarno... Nije naivna liga, neka Piraćanci znaju, veoma kvalitetno takmičenje. Tako je. Mala razlika između prve i super lige. Prvi, tako je. Tako da nas očekuje stvarno veliki posao. Mislim da ja sam imao prilike da gledam ekipu u prethodnom periodu i uz par, možda bi
dobrih pojačanja, Pirot će igrati značajnu ulogu i igrati dobar fudbal u prvoj. Milane, tek ćemo da razgovaramo, ima vremena. Ovo je bilo čisto onaj razgovor. Dobar dan, dobrodošao. Hvala. Dobrodošao, dobro se vratio kući i želim ti još veće uspehe sa Radničkima, naravno i u tvojoj karijeri. Hvala puno. Samo napred. Hvala.